Desetogodišnjica postojanja i rada karate kluba Tigar povod je da ovoga jutra gošće Budilice budu članovi karate kluba Tigar. Sa nama ovoga jutra četiri dame, četiri devojke, to su Isidora Bogdanović, Tijana Jeftić, Tanja Jeftić i Maša Nikolić. Devojke, dobro jutro, dobrodošle u jutarnji program. Jedan divan povod da gostujete ovdje kod nas u studiju. Na početku ću vam čestitati desetogodišnjicu s obzirom na to da su dve od vas četiri čitavih 10 godina u klubu, da. A druge dve 9 godina, je li tako? Da. Tako je. Da. Evo, izvolite i ukratko nam predstavite kako ste obeležili desetogodišnjicu i kada je tačno kog datuma bila. Hoćeš Isidora ti? Izvoli Isidora. Desetogodišnjica našeg kluba je 17. septembra. Kako ste obeležili desetogodišnicu? Je li bio neki prijem, je li bila neka žurka? Jel su to posljedice žurke još na grlu? Da, pa i Mališa vam je poslao mail da dođete na žurku, ali... Nismo mogli da dođemo na žurku. Bilo je puno posla, da, ne bismo mogli da govorimo sada. U svakom slučaju, da Mališa Tucić je vaš trener, da pozdravit ću mi njega ovim putem. Šta ste vi još radili tog dana kada ste obeležili desetogodišnicu? Pa prvo imali smo kratak film u Domu kulture koji je Mališa spremio za nas i onda smo se rasplakale sve, pošto je bilo jako emotivno jer posle 10 godina jednostavno emocije ne mogu da se sakriju. A šta je sadržao taj kratak film? Pa rad naših trenera, njihov rad sa nama i njihov život inače. Posle toga mi smo bili malo lukavi pa smo Mališi spremili iznenađenje i onda je on rešio da uzvrati udarac tako što nam je doveo trubače jer mi stalno pričamo o tome kako bismo voljeli da se proveselimo i tako. I onda smo se isto oduševili jako. Bilo je lepo u svakom slučaju. Koliko godina si ti u klubu? 9 ili 10? Ja sam od samog početka 10 godina i moram da kažem da smo promenili dosta sala do tada, da su se dosta poboljšali sada uslovi, da imamo dve sale za treniranje, osnovna škola Branko Radičević i Dušan Radović. I da imamo nove rukavice, samo šta je to strunjače što nam hvala, ali dobro, treba da kažemo i šta fali i šta ne fali. Dakle, da se skrene pažnje možda ljudima koji mogu da pomognu. Hvala strunjače. Eto, čuli ste. Dobro, koliko se sve promenilo, ne samo kada su u pitanju uslovi rada u klubu od početka kluba pa do danas? Hoćeš li ti da nam kažeš? Kako je bilo na početku, a kako je sada? Je li se promenilo na bolje? Na početku je bilo veoma teško. U kom smislu je bilo teško? Pa nismo imali dobre uslove za treniranje. A što se tiče trenera, kako je bilo tada, a kako je sada? Pa sve isto, trener je uvijek bio dobar. E, to je bitno da čujemo. Isto je, dakle, dobro je bilo i tada, dobro je i sada ili kako? Pa za trenera je uvijek bilo dobro. Imali ste dobru saradnju sa trenerom? Da. On je uspio da uspostavi tu dobru komunikaciju sa vama pre svega? Pa mi u klubu u stvari imamo jednu porodičnu atmosferu. Mališa na tome uvijek je insistirao na tome i uvijek radi na tome. I ne znam, tako smo vaspitavani, pogotovo mi koji smo od osnivanja kluba, da... Prema Mališi mi njega ne zovemo treneru, nego Mališa. Samim tim pokazujemo koliko imamo poverenje u njega i stvarno možemo da pričamo o svemu i on nam uvek daje savjete. Koliko vam je naporno, a koliko je satisfakcija to što ste verovatno osvojile gomilu medalja, što pojedinačno, što grupno, pretpostavljam, čiji ste vaš četiri došli da predstavite klub. Koliko je sve to naporno, a koliko ste srećni zbog svega toga? Koja god želi. Ajmo Isidora, potrudi se s tim grlom. Pa možda jeste naporno jer svaki dan imamo trening. Fizički je naporno, je li tako? Ali opet kada osvojili smo dosta medalje, rezultata, tako da to možda i...
Da, kada čujete onaj aplauz i kada se mi dalje okoči o vrat, onda se zaboravim. Ali eto, ja samo hoću da dodam sad da su nam uveli judo i imamo novog trenera kata i da eto, učimo neke nove tehnike i da smo se dosta poboljšali nego prošle godine. Da se mi svako za sebe trudi na treningu i da maksimum daje od sebe. Koje su to neka najznačajnija takmičenja, eto, lično za vas? Koje su to takmičenja kojima ste klubu doneli zlato, uspeh i neki viši nivo? Pa evo, meni 2007. državna medalja, prva u klubu, tako da je meni ta najznačajnija, treće mesto. Tijana, Tanja, Lama? Ja znam Tijana. Pa ne znam, ja svake godine postižem rezultate, ali najznačajniji, ne znam, ne bih znala, kad su u pitanju ta zvanična takmičenja, tu imam medalje i to mi stvarno znači. Dobro, koji bi trenutak za ovih 90 godina koliko se baviš karateom i koliko si član karate kluba Tigar izdvojila kao najlepši, a koji kao najteži? Oj, ja sam u Manšu gledala. Manšu, recimo. Pa, moj najznačajniji događaj je to što sam ušla u reprezentaciju i otišla na balkansko prvenstvo u Turskoj. Odlično, odlično. A možda nešto kao najteže što pamtiš? Kada ti je bilo najteže? Hoće neka druga da nam kaže kada je bilo najteže? Ili ste zaboravili to što je bilo teško? Teško, inače, kad god odemo na neko takmičenje, nepravda uvek teško pada. Tako da gomilu puta svima nama iz kluba došlo da kažemo kraj, gotovo. Zato što jednostavno znamo da se trudimo i da dajemo svoj maksimum, a da neko drugi to ne ume da ceni onda i mnogo se tad razočaramo, ali onda je Mališa tuda vas spustilo. Znači, nepravda vas jedino može da pokoleba, ali vi se i dalje držite svi skupa i Mališa tu na čelu i hvala Bogu sve to funkcioniše kako treba. Pa evo, devojko, koliko želite još nešto da kažete o svom klubu, ja ću vam dati još koji minut i onda ćete jednu poruku ovako za sve naše gledalce, pogotovo za mlade ljude, za decu, omladinu koji se ne bave sportom, zašto se treba baviti pre svega sportom, a onda i karateom. Pa evo ovako, naprimjer, Mališa nama uvek priča da pojas vezuje samo, da pojas služi samo za vezivanje kimona, što samim tim znači da mi tamo nismo da bismo učili da se bijemo sa nekim ili nešto tako. Karate je prvenstveno zdrav sport, a služi samo odbrani, ali ta porodična atmosfera koja vlada kod nas stvarno retko u kom klubu može da se nađe. Tako da deca slobodno mogu, roditelji mogu da budu bezbrižni i da puste decu da treniraju kod nas. Zbog čega bi ti preporučila da se deca bave karateom? Pa takođe zato što i sport kao sporta i karate odvrći od ulice decu. Veoma bitna činjenica. I to isto. I pogotovo devojke, odnosno ženski pol, zašto da ne znati da se... Da, kod nas smo jako brojni. Da, tako, treba znati i odbraniti se. Da. Ako slučajno dođe do nekog napada. Hoćeš li ti da nam nešto poručiš? Pa, prvenstveno je zdrav sport, a kao drugo, nisu kao svi ostali sportovi, odbojka, košarka, zanimljiv je, koriste se tehnike i samo odbrana. Koja ti je tehnika najdraža, Maš? Pa sve borbene tehnike. Sve borbene tehnike. Devojke, puno vam hvala što ste bile gošće Budilice. Još jednom vam čestitam desetogodišnjicu kluba. Pozdravite i ostale članove kluba. Pozdravite Mališu svakako. Nadam se da će naredni put i on biti ovde sa nama. Vi ste odlično odradile svoj posao. Eto, ja ću vas pohvaliti. I sve najbolje vam želim na svim daljim takmičenjima. Hvala.